Drage naše, dragi naši, večeras imamo čast da slušamo jednu damu koja je već 28 godina u Foreveru. Primer je upornosti i istrajnosti i sada ću vam ispričati samo neke detaljčiće sa njenih početaka, a ona će nam ispričati šta ju je privuklo i šta je zadržalo u Foreveru. U ona davna vremena suprug Nebojša je bio vojno lice, dobio prekomandu i došli su u Novi Sad. Ona je na taj način ostala faktički bez posla. Veliki problem, jer Nebojšina plata teško je zadovoljavala potrebe. Rešila je da potraži neki posao, ali to nije bio ni malo jednostavno. Potrebe za službenicima su bile male, jedini izbor je bio da počne nešto za nekoga da prodaje. Novi problem. Makedonka sa slabim poznavanjem srpskog jezika, kako mi kažemo, frlji se s padeži, a uz to poznaje samo 5 osoba u Novom Sadu. Ipak, ona donosi čvrstu odluku. Krećem u neki posao i sigurno će mi nešto doneti. Ukazalo je se prilika. Cepter posuđen. Postala je prilično uspešna u tome, davala celu sebe u tom poslu sve dok 3 tačke. Nastavak njene priče čućemo direktno od nje. Dame i gospodo, večerašnji predavač Sonja Knežević, senior menadžer i senior Eagle menadžer. Eto, dobro večer još jednom. Dobro večer. Znači, počela sam makedonski, čim je Eleonora počela da priča makedonski. Da, padeži su mi i sada mnogo puta problem. Ja kažem, ne vidim logiku padežima. Ali nije prepreka, ništa nije prepreka da se radi. Stevo je rekao, evo ja ću par rečenica da to pojasnim. Znači, ja nisam htela, kad smo došli ovde, posle raspada Jugoslavije, nisam htela te kolektivne smeštaje, htela sam deci da obezbedim nešto normalno i onda sam tražila način. Pa sve što su mi nudili sam radila, u Cepteru sam bila menadžer isto, i senior menadžer čak, međutim, počela sam kao korisnik da koristim Aloju i prosto sam htela da pomognem nekim mojim poznanicima da distribuiraju Aloju, pošto se nisu vidjeli u Cepteru. Zato ja kažem, najviše mi se svidelo i ovom poslu pomogni drugome. Znači, ja nisam bila zainteresovana da radim Aloju, ali sam htela da pomognem. Pa sam preporučivala mojim kupcima u Cepteru, mojim prijateljima, dok jednog dana nisam se uključila i uključila sam se da bi dobila popust. Iskreno rečeno da koristim ja, jer sam imala zdravstveni problem, imala sam polip na debelom crevu, imala sam stvarno baš problemi i sa želucem i sa celim tim digestivnim traktom, verovatno sve te stresove koje smo doživjeli. Međutim, kad sam napravila 2 bode i prvi put otišla kod Veronike Steve, tad sam donela odluku da pređem u Aloji. Moj suprug se malo bunio, ipak u Cepteru sam zaračivala, mi smo bili podstanari da platimo kiriju, da imamo neki pristojan život, ali odnos ljudi tamo i ovde nije mogao da se meri. Veronika i Stevo su me primili pred doček Nove godine i do 11 sati i častili i pričali sa mnom i sve moje, ja sam bila samo jedna obična dvojka. Tako sam sebe smatrala, tek početnik, bez odluke da radim, a 1000 evra uplate za Cepter, pošto se tad na ruke plaćalo, jer inflacija je bila velika, svom nadređenom menadžeru sam davala i na kiši, znači nije me primio unutra nego po kiši, čak kad mi potpiše potvrdu, mnogo puta je kiša padala na potvrdi. Tad sam videla tu ljudskost i onda sam proučila marketing plan i shvatila da je ovaj posao upravo za mene, jer naš moto je, bila je jedna pesma, ali evo spomenut ću, ajde da pomognem tebi da bi pomogla sebi. I to je bukvalno pravilo kome se ja držim i sada, kad radim sa saradnicima, kad radim čak i sa tuđim mrežama, ajde, pitaj me, odgovorit ću ti iskreno, ajde da pomognem tebi, tako pomažem i sebi. Međutim, večeras nisam htjela da pričam mnogo o mome, jer već ste puno čuli tu priču i moje greške u izgovorima i u padežima i dobri su to što se vi bili. Sad bih htjela malo više da pričam
za sve one koji su tek na početku građenja karijere, za sve one koji su dostigli neki nivo, pa makar to bio i menadžerski nivo, pa su stagnirali ili ne znaju šta dalje i kako dalje, i za sve one koji još uvek u glavi nisu shvatili šta je naš osnovni posao. Šta mi u suštini radimo? Da li mi prodajemo neke proizvode? Da li mi uključujemo ljude? Šta je naš osnovni cilj, naš osnovni rad? I odmah ću početi. Znači, naš posao, kada postanete saradnik, je da gradite mrežu, zato se zove mrežni marketing. Gradimo mrežu potrošača na jednu stranu, to su oni ljudi koji žele da kupuju proizvode, da kupuju od sebe. Po mogućnosti, da im objasnimo, da postignu asistent supervizorski nivo, da li će to sa star paketom ili će skupljati u 2 meseca, ne žele ili još uvek nisu spremni da donesu odluku da rade, ili ja nisam razmišljala o poslu. Znači, oni bez razlike na poziciju su potrošači i mi gradimo mrežu takvih potrošača sa jedne strane. Neki nikada neće napraviti 2 boda, samo će kupovati, uvek će kupovati od sebe sa 5% popusta, neki će naprave 2 boda, kupovat će sa 30%, neće širiti mrežu, ponekad će nekome preporučiti, ali to je naša mreža potrošača. I s druga strana, gradimo mrežu saradnika. To je ono najbitnije. Znači, bitne su jedne i druge. Nemojte da mislite da je bitnije imati saradnike, a manje bitno potrošača. Oba 2 zadatka su nam jednako značajna. Mreža saradnika, to su ljudi koji imaju cilj, ljudi koji znaju šta hoće. Možda i ne znaju na početku. I većina ne znaju, ali misle da znaju. Ljudi koji su iskazali želju da se pridruže ovom poslu i da od njega zarađuju. To su nam jako bitne i jako značajne ljude, jer pomažući njima, pomažemo sebi da mi napredujemo. To je ono prvo što sam rekla. Ajde da pomognem tebi da bi pomogla sebi. Kako to radimo? Mi smo svesni, posebno od korone do sada i sve ove velike promene na internet, društvene mreže, veštačka inteligencija koja sve više i više ulazi u naše pore. Verujte mi, sad su mi bili unuci i unuci za vikend. Srđan ima, sad će biti 6. razred, Srđan je za par minuta napravio video sa veštačkom inteligencijom, napravio video, prvo je napravio pesmu, repovanje, posle toga je napravio video kako prodaje aloju, toliko realistično, sa 11 godina. Znači, da li društvene mreže, veštačke inteligencije, da li treba u tome? Da, treba koristiti, međutim, po meni, nikako bez osnovnih pravila našeg posla. Znači, promene su velike. Međutim, osnova našeg posla ostaje. A to je koristi, preporuči i uključi. Da li će ljudi preko društvenih mreža kupiti od vas? Oni će uvek kupiti od onog koga poznaju. Znate. Jedino ako im je nešto hitno pa slučajno su uključili first, kliknu pa kupe. Ali vrlo retko. Nego će vidjeti reklamu, sjetit će se da im treba, bar meni se tako dešava, i pozvaće prvog onog za koga znaju da radi, a opet su u nekom kontaktu. To ne znači da ne treba da radimo na društvenim mrežama, treba da objavimo, treba da reklamiramo i proizvode i posao i naš životni stil. Sve se to uči. Ja nisam neki stručnjak za društvene mreže, ali društvene mreže su mi doneli jako puno saradnika i pre korone i za vreme korone i sada, možda nisam toliko aktivna kao što sam bila, jer po meni osnova poslovanja uvek ostaje, a to je uživo. Mnogi od saradnika će sada kaže, pa ja hoću da radim od kuće. Da, možete da radite od kuće. Društvene mreže su vam samo način da dođete do više ljudi,
Međutim, spisak poznanika i sada i uvek, znači i pre i sada i uvek će biti vaš osnovni alat. Ako krećete u ovom poslu ili ako ste stagnirali, otvorite vaše sveske i opet napravite spisak poznanika. Sve ono što upoznajete na društvenim mrežama, vaše reklame, lajkove, ričeve, to vam ništa neće značiti ako ne uspostavite kontakt sa tim ljudima. Znate, tek kad uspostavite kontakt, pa kada vam vraćaju, pa kad počnete da se upoznajete, tek onda ti ljudi će kupovati od vas. Sve ono kad neko lajka, da li imaš 1000 pregleda, 500 pregleda, 2000 pregleda, sve je to ništa ako nemate komunikaciju. Zato je taj spisak poznanika jako bitan. Napravite ga. Jer bez njega ne znate šta treba da radite. Znači, zašto služi vaš spisak poznanika? Da vidite koliko ljude poznajete. Meni je, na početku ja sam odbijala da napravim spisak poznanika, jer sam mislila da ne poznajem ljude u Srbiji. Sve moje poznanike sam mogla na 10 prsti da izbrojim. Od toga bar 5 su bili uključeni u Forever. Ali kad sam se naterala da pravim spisak, onda sam zaista napravila spisak i videla, poznajem mnoge ljude koji su, znamo, iz ranijih života, iz Makedonije, došli po raznim gradovima. Nisam imala adresa, nisam imala telefon, to se lako pronađe. Posebno sada sa društvenim mrežama. Te društvene mreže mogu tu da vam pomognu da pronađete te ljude. To je vaš kapital, to je vaš alat za rad. Jer na društvene, potražite ih i ako su na društvenim mrežama, uspostavite tako kontakt za prijateljstvo. Ali to je vaša topla lista, to su ljudi koji su vas nekad znali, to su ljudi koji imaju neko poverenje u vas. I pre će oni kupiti nego slučajni koji su lajkovali. Znate. Kontaktirajte se ljudima, pričajte. Ovo je posao gde trebate da pričate. I prezentacije. Mi smo zaboravili na prezentacije. Mnogi ne rade prezentacije. Jer misle, ne da kažem mnogi, jer misle, jer i ja sam mnogo puta zapala u takvu grešku. Objavljivanje na društvenim mrežama je samo jedan segment našeg posla. Jedan zarez. Ništa više. Ali, ajde razmislite, da li vam se dešava da ceo dan ili celo večer smišljate šta ćete danas objaviti. I onda pravite dizajn, pravite priču, sve to lakše sad ide sa veštačkom inteligencijom, ali eto, izgubite vreme, možda i sad vremena vam treba i više da objavite. Kada objavite na društvenim mrežama, često zapadnemo, neću sad kad vi, nego i ja sam u tome zapadala, često zapadnemo u tu, pa ja sam danas objavila, ja sam danas nešto uradila. To nije posao. Posao je spisak, kontaktiranje, telefoniranje, ispijanje kafa i zakazivanje prezentacije. Ovo leto je, leto kao leto, mnogi se vade, pa vruće je, pa svi su na moru, na odmorima, ne. Neki jesu, neki nisu, svako ide 10 dana, neki manje na odmor, pa i 15 dana. Ali sa svim tim ljudima se možete naći uveče u kafić, 1 na 1, 2 na 1, to je prezentacija. Ali trebate da budete u kontaktu. I naravno, prezentacije, sada su, posebno ljudi koji imaju kuće, mogu da se održe u dvorištima. Nikome ne smetate unutra, ne mora da se stresira da li mu je sređeno ili nije. U dvorištu, par komšinica, može se prezentacija odraditi, jer verujte mi, nema prezentacija koja nije uspala. Ima neodržana prezentacija. I to je ono pravo. Ja volim da gledam ljude u oči kada pričam. Ja držim prezentacije na Zoomovima. I kada mi se ovako pokaže Galaxy ili ne uključa kamere, ja ih ne gledam u oči. Ali kada mi se nekoliko njih uključa i kada gledam u oči, onda sam to ja.
A zamislite kad sedite na istim stolu. Kada pričate iskreno i normalno ono što ste vi koristili. Kada pričate o proizvodima koje koristi vaša porodica. Kada pričate vaše iskustva i iskustva vaših prijatelja. Onda ne može da nema uspeh. Ljudi su vas čuli. Možda će se desiti, neće kupiti odmah. Ali će vas zapamtiti. To su oni koji kada se igraju sa Face-om, sa Twitterom, izađe im nešto i oni se sete da bi im to trebalo, neće kliknuti i kupiti. Retko kad kliknu i kupe tako, nego će se setiti vas i pozvati vas. Da li još uvek radite? Bar ja tako dobijam jako puno kupca. Znači, jako puno ljudi samo mi pošalju poruku, znači, koji znaju da rade, gde sam držala nekad prezentaciju, koji su u nekom kontaktu sa mnom, samo mi pošalju poruku, skinutu sa neke reklame na društvenim mrežama, jel još uvek radite ovo, jel imate ovaj proizvod? I kupe od mene. Ne znam da li sam bila jasna šta hoću da kažem. Hoću da kažem da ljudi kupuju od ljude koji su jednom čuli, videli, sa kojima su u kontaktu. Zato ne treba raditi samo jedno. Imam puno saradnika koji svaki dan objavljuju. I storije po nekoliko. Znači, drže se svih pravila marketinških koje učimo na obukama. Ja sam prošla jako puno obuka za društvene mreže. Drže se svih pravila, a nemaju rezultat. Pa nemaju rezultat zato što završavaju svoj posao zato što su objavili. Tu se posao ne završava. Tu se posao počinje. Ja sam jedno vreme se zahvaljivala, sad sam ponovo počela, znači kogod mi lajkuje, ja se zahvalim za to što su lajkovali. Ali ne ona poruka koja automatski ide, ta iritira. Evo ja koliko puta mi se desi neki proizvod, samo hoću da ga pogledam, da uvećam, a odmah poruke, hvala vam, da li ste zainteresovani, pošaljete šta treba. Ne, ljude to iritira. Ličnu poruku. Hvala vam što ste lajkovali moj post, da li ste koristili proizvod, da li želite više objašnjenja o njemu. I toliko. Drugo, svi oni koji vam lajkuju, učite njihov profil. I oni očekuju nešto da im lajkujete. I oni očekuju neki komentar. Počnete da komentarišete. Tako spostavljate kontakt. Kada vi komentarišete, im će vas komentarisati. Komentarišanjem vi stupate u nekakav odnos. Počnite da pričate sa njima. Dopisujte se. Tek onda im ponudite i posao i proizvod. Drugo, što na društvenim mrežama, znači vi se opredeljujete šta ćete objavljivati, toliko ima obuka i besplatnih i plaćenih i to možete uvek da naučite, ne može na jednoj ovakvoj prezentaciji. Međutim, moj savjet je puno puta kad uđe neki profil napravite prodavnicu proizvoda i to ne ide, to je išlo nekada. To ne ide zato što kad neko vidi svaka vaša objava je neki proizvod, njima je to evo nešto želi da mi proda ili evo ova nešto prodaje. Pričajte više o vašem životu, o vašem životnom stilu. U storijima prodajete proizvode. A plaćene oglase, ne bostovanje, bacanje para, nego Google, preko Google Adsa, znači praviti pravu reklamu, to može da da rezultate, međutim vidite spremni da tu treba i veći budžet. I to može da da rezultate i tako možete da prodajete proizvode. Sad se može story, isto tako plaćati, da se plati reklama, onda to vide više ljudi. Inače, storije vam gledaju samo vaši prijatelji. Međutim, ja se vraćam na ono od početka, znači spisak poznanika i kako poznavati ljude. Jer to što smo svi odjednom počeli
Ja ne znam neko, čak ni ovi mladi koji su napravili bum preko društvenim mrežama, ja ne vidim sada da oni imaju baš toliko prodaje ili uključenja preko društvenih mrežama, nego su prvo uspostavili kontakt. I svi oni koji su uspješni insistiraju na prezentaciji. Znači, nemojte se bojati prezentacija, ne morate da molite ljude da vas prime u dom, jer su ljudi sada stalno u žurbi, jer ljudi ne vole mnogo da se druže, ne vole mnogo da primaju, ali zovite ih u neki kafić na kafu. I tamo održite prezentaciju. Katalog, ukratko, i to je prezentacija, da ih zainteresujete. Ili pričate o poslu. Znate. I to je prezentacija. Taj prvi kontakt, prvi razgovor, ta prva prezentacija može da vam dovede da ta osoba poslobe više ljudi i da napravite veliku prezentaciju. Znači, bez gledanja u oči, po meni, posao stagnira. To što ćete objaviti, ja imam puno saradnika koji su, rekla sam, jako vredni, svaki dan objavljuju, prate, idu na obuke, naučili su sve, koriste veštačku inteligenciju, posebno ovi mlađi, zaista sve to znaju, a rezultati nisu na nivou, jer prosto se završavaju sa tom objavom. Prosto se zadržavaju s tom objavom. Zato držite se osnova našeg poslovanja. Mrežni marketing je pravenje mreža. Mrežni marketing u Foreveru, znači imamo nekoliko tih, da kažem, pravila koje morate primenjivati. Koristi, preporučuj, uključi. Ne možeš da ne koristiš proizvod, a da ga preporučuješ. Sada će neko od početnika da kaže, pa da, ali ja sam početnik, ne mogu da kupim sve. Zameni to što već koristiš. Cene su tu negde. Mnogi naši proizvodi su čak i jeftiniji. Ja sam ovih dana, 2-3 nedelje sam se zezala, imala sam problem, stvorio mi se kamen u pljuvačnoj kanalu. Bila sam natekla, bila na hirurgiji, nažalost ne može da se operiše, sad sam počela sa većim dozama Artixija, nadam se da ću ga dobiti. Ja sam, pošto me toliko bolilo, jela sam zelenu kremu, mazala zelenu kremu iznutra, s polja propolis kremu i propolis krema mi je jako pomagala kad namažem ispunute. Međutim, došlo je zbog tog manjeg dotoka pljuvačke, došlo je do iritacije desni, koje su jako boleli, desni usna gore, i onda ja više nisam imala nerve i kupim neku kremicu u apoteci. Znate koliko sam je platila? 2.500 dinara. Naša zelena krema je jeftinija. I tu negde. 2 puta sam stavila i odustala sam. Počela zelenom kremom, za 3 dana mi je taj problem sa desnima prošao. Zato kažem, ništa nije skuplje. Naučite o proizvodima. Nije skuplje dezodorans koji traje 3, 4, 5 meseci, zavisi koga koristi, koliko ga koriste. Znači, zato treba koristiti proizvode. Jer vi kad koristite, vi kad imate lično iskustvo, kada imate iskustvo iz vaše porodice, onda ćete lakše pričati. Ne napadno. Pričajte što ste doživeli. Ali pričajte sa ljudima. Susrećete se. Dnevno trebate da telefonirate bar 5 novih i 5 starih potrošača da im se javite. Ne da im se javite da pitate jel hoćeš još proizvoda? Nego ako koristi je, da pitate kako je zadovoljan, da li mu planira da nastavi, kada mu završava, vi vodite računa da li trebate da mu naričite, za oni koji su vam skoro kupili. Međutim, stari su i oni koji su kupili nekad. Nazovite ih, pitajte šta rade, kako podnose vrućine, šta ima novo, setili ste se slučajno, gledali ste svesku, da li bi hteli da popijete kafu zajedno, imali ste dobar odnos, jel tako? Ne spominjite Forever. Bitno je da izađete, da se vidite sa ljudima, da vidite tu iskrenost, pa ćete usput da
Obično ljudi kad se vide posle dugog vremena o čemu pričaju, šta ti radiš, kako tebi, kako onda kažete ja sam još uvek u Foreveru i planiram da ostanem još dugo, zadovoljna sam. Ili tek sam počela da radim Forever, vidim da su dobri proizvodi, kupci mi se vraćaju, trudim se da uspem, hajde pridruži mi se, da zajedno možda bolje možemo da napredujemo jedno drugo kad pomažemo. I novih. Kada kontaktirate sa novih koji su vam na spisku ili koji ste upoznali u društvenim mrežama, nađite način. Ako su poznanici sa spiska, su poznanice od nekad, da li je to iz neke radnje, moj suprug je tu genijalac, u svakoj radnji nudi, priča s čime se bavi, ajde da popijemo kafu i tako dalje zakazuje. Znači, kada se nađete sa njima, postavljajte pitanja. Postojala jedna knjižica, mislim da ima još, pitanja su odgovori od Alana Piza. Nađite, pročitajte. To su stvari koje još uvek vaše, koje neće zameniti veštačka inteligencija, koje neće zameniti društvene mreže. Društvene mreže i veštačka inteligencija su vam samo alat da nešto brže, da nešto bolje napravite. Međutim, nemojte ni to da uzimate, ispišeš šta hoćeš, veštačka inteligencija da napravi, ti prepišeš ili kopiraš, copy-paste i gotovo. Ne, to vam je samo ideja. Budete svoji. To vam je ideja o čemu ćete pisati. Jer ljudi prepoznaju veštačku inteligenciju, još uvek žele vaše srce, vašu dušu, žele da vide tu iskrenost, znači u vama. Drugo, znači koristi proizvode obavezno, preporuči proizvode, pričaj o proizvodima. Kada imate saradnika, bez razlike što na početnoj poziciji, asistent supervizor ili supervizor je početna pozicija, ali 10 boda može svaki da uradi. Jeste razumeli? Ali vi kad ste uključili prvog saradnika, vi postajete sponzor. Vi ste vodeće lice tom saradniku. On je dao vama poverenje i onda mu se posvetite. Često se dešava da saradnici, kada uključe saradnika i on napravi 2 boda, puste ga niz vodu. Ne puste ga iz vodu zato što ne žele da rade, nego 2 puta mu ponudi i onda kaže, ma da, neću, molim, a i nemam ništa na njega. Ne računajte sve kroz novac. Novac će doći kada treba da dođe. Ako vi pomognete tom saradniku, bez razlike što je na istom nivou, asistent supervizor ili supervizor kao i vi ćete napredovati. Drugo, upoznajte svoje saradnike obavezno sa vašim sponzorima koji imaju više iskustva. Ako je vaš sponzor isto početnik ili još uvek nije postigao neki uspeh, imate viši sponzor i još viši sponzor. Nikada nijedan sponzor neće odbiti da razgovara sa vama ili sa vašim saradniku. Jer to je onaj drugi moto. Ajde da pomognem tebi da bi pomogla sebi. Ne mora meni onaj koga sam ja uključila da bude uspešan. Može da bude uspešan čak neko iz njegove 3. dubine. Ako ga ja pustim niz vodu ili nemam vremena za njega zato što mi je neka 3. dubina, nema tu napretka. A ovo dvoje nisu zainteresovani ili nisu dovoljno obučeni ili su ne znam šta. Nema tu posla. Svako koga ste uključili u vašoj mreži je vaš saradnik. Bez razlike na koje dubine, bez razlike na koji nivo. Tako da, ponašajte se kao sponzor, ne kao početnik. Kada uključite prvog saradnika, vi ste taj koji ga vodi. Gde ga vodi? Pričate mu to što vi znate, budite iskreni, kažete, pa ja sam nova, ne znam baš dobro, ali sad ćemo nazvati svog sponzora. I tražite rešenje. Uvek možete kod svog sponzora. Ako i vaši sponzori su zauzeti, nisu tu, sve ima, uvek možete Veroniki Stevi da se obratite. I ja znam da će uvek da vas saslušaju i da vam pomogu.
Svi smo mi jedan tim. Svi ste vi jedan tim. Ali vi ste ti koji morate da naučite da budete, da morate da učite da postanete vođa. Jer isto u ovom poslu imam jako puno, bar ja kroz svojih saradnika, vidim jako puno ljudi koji su odlični prodavci, odlični trgovci. Znaju da naprave po nekoliko boda, čak i 8-9 bodova u jednom mesecu, a da nikog ne uključe. Oni su trgovci i kad ih pitam zašto, evo, pre neki dan je jedna osoba uzela C9 od moje saradnice i ja kažem, pa čekaj, zašto je nisi uključila? Pa nije zainteresovan. A da li su joj, pa rekla sam da može da ima popust od 5%. To nije dovoljno. 5% popusta je mali popust. I niko ne, oni koji nisu razmišljali o poslu, ne razmišljaju o tome što će imati 5% na jedan C9. Ali da li si mu objasnila da je to samo početak, da može 2 vesena meseca da napravi 2 boda i da ima 30% popusta, što je značajan popust. Da li si objasnila toj osobi koja je uzela C9 da može da kupi star paket sa C9 i da ono ostalo može da proda, tako da C9 dobije odmah za 30%, znači proizvod odmah za 30%, da zaradi i da mu taj C9 ostane džabe. Pa nisam. Ne možete da propustite ljude koji kupe više da ih ne uključite. Uključite ih kao potrošači. To je taj prvi naš zadatak. Pravite mrežu potrošača. Pa i ako baš neće da da podatke i da se uključi, ako baš ne razume u ovom trenutku, vi kažete da mora da da podatke da bi vi na njegovo ime naručili. Uradite to. Jer ne znate kad će njemu kliknuti i biće zadovoljno od C9, na primer, i poželeće da još koristi. Ako ste ga vi kupili na svoje ime i njoj prodali za razliku u ceni, on nema ništa od tih 0,500 bodova. Razmislite o tome, objasnite ljudima. Ljudi vole koliko god da imaju para, koliko god da zarađuju. Svako voli da kupi jeftinije, da kupi sa popustom, da zaradi popust. Svako. Zato nemojte graditi mrežu potrošača. Meni se puno puta dešava i kroz iskustva, a verovatno neki od vas tako razmišljaju, kao, pa što ću da ga uključim, ona neće da radi, a kad ja dobijem bonus, kompanija će mi odbiti za porez i doprinosa. Evo, razmišlja neko tako. Da, kompanija radi legalno. I od ukupne zarade vaše odbiće za poreze i doprinose. Ali ne znate kada će vam to značiti. Nekad će vam mnogo, mnogo značiti. Znate, ja kad sam krenula da radim Forever, nisam razmišljala da ću dobiti penziju. A sad sam je dobila. Baš zato što mi je kompanija skidala za poreze i doprinose. Ja nastavljam da radim sa mojom agencijom, ali primam i penziju koju sam zaradila u Foreveru. I jedan deo iz Makedonije, koji treba tek da dobijem. To što će vama ili nekome odbijati, to znači da ste vi legalno kupili proizvode, legalno zaradili novac i to znači da jednog dana, baš za to, za taj iznos, će vam biti uvećana penzija. Znači, baš za taj iznos za koji ste platili doprinose. Ne gubite ništa, možda momentalno. Međutim, taj saradnik koga ste uključili, a rekao je da neće da radi, a vi ste ga uključili da kupuje od sebe. Prvo, naučite ga, ja svakog saradnika naučim odmah da nauči kako da kupuje proizvode preko šopa. Jako bitno. Da, ja imam nešto proizvoda u kući, to je za one moje stare potrošače, koji to ću sad za sad, koji imam osobe, posebno u Crnoj Gori, koji su uključeni pre 20 godina i koji imaju već puno godina i ne žele da uče,
ja poručujem na njihovo ime, ali ja im poručujem na šop. Oni ne žele da nauče šop. Ok, to su potrošači. Ali kupujem na njihovo ime. Znate, kupujem na njihovo ime. Tako da, naučite saradnika koga uključite, koji vam rekao da ne želi da radi. Uključite ga obavezno kao potrošač. On kada sledeći put sebi poručuje, on će da pregleda naš šop, videće i druge proizvode, pa će ga nešto zainteresovati, pa će pogledati. I tako će da napravi 2 boda. Znate. To je ta mreža potrošača. Mreža saradnika. Onaj koji vam se izjasni da hoće da radi. Onda je to već ozbiljan posao. Ako ste početnik, ako nemate mnogo iskustva, odmah zakažite susret sa vašim višim mentorom. Znači, sa nekim koji ima iskustva i zajedno odite da mu objasni posao i poslovnu mogućnost. Nemojte vi sami, posebno ako ste početnici, da pričate. Posebno ako nemate neki uspeh, jer prvo što ljudi pitaju, a šta ste vi postigli? Ne. Idete zajedno kod sponzora, znači kad vam neko kaže ponudite vi posao, kažite da radite, kažite da ste uključeni, kažite, neko mi kaže pa ja sam pre 10 godina uključena, još uvek sam dvojka ili supervizor, šta sad ja da kažem kad nisam uspešna? Imaš šta da kažeš? Ja koristim 20 godina ove proizvode, ja koristim 10 godina, nisam razmišljala o poslu, međutim, sad sam donala odluku da radim. Odlično što hoćeš i ti da radiš, i ako hoćeš da radiš, ajde zajedno, da odemo, da zakažemo sastanak kod mog sponzora, da odemo kod sponzora da ti detaljno objasni. Detaljno i više sponzor će objašnjavati. Zajedno sa vas. 2:1 daje bolji rezultat nego 1:1. Jer se slažete? Naravno ako imate iskustva. Naravno ako to ćete vi sami odraditi. Znači, onaj koji hoće da radi, to je ozbiljan posao i morate sa njim da budete za njega 24 sata. Slobodni na svako pitanje da mu odgovarate. Često mi se dešava, rekao, joj, izvini, dosadna sam. Ne. Sponzori najviše vole dosadne saradnike. Jer oni koji ne postavljaju pitanja neće ni biti uspešni. Jel se slažete? Znači, sponzori najviše vole dosadne saradnike. Krenite i budite tu za njih kad god imaju pitanja. Nemojte da izigrate da ste prepametni, uostalom niko od nas nije prepametan, niko ne drži sve u glavi i kad vam postavi nešto što ne zna, te mnogo bolje, mnogo iskrenije zvuči kad kaže u redu, evo upisala sam, sad ću da nazovem svog sponzora da mi objasni kako to ide pa ću te nazvati. Meni se dešava da mi se jave saradnici u zadnje vreme sad sa ovim promenama, sa ovim novim sistemom šopa i sve to, ja nešto radim ili sam u kolima ili ne znam šta i on, molim to kaži mi, kad ja kliknem ovde ne ispadnem ovde, izvinite, ja nemam ekran ispred glave. Kažem, ok, shvatila sam, nešto ako znam, ako svaki dan radim odmah kažem, ako nešto nisam sigurna, izvini, shvatila sam, evo sad ću proveriti pa ću te nazvati. Tako i kada pitaju za preporuku. Za proizvode. Znači, vaši potrošači često će vas pitati za preporuku. Nemojte nikada, posebno kad su vaši bliski ljudi koji vas znaju iz neke druge priče, nemojte da vi odmah dajete preporuke i da objašnjavate ne znam šta će se desiti. Jer, bar iz mog iskustva, ali verujem da i mnogi od vas imaju iskustvo, treće lice tu najbolje igra. Ja i dan danas, posle 28 godina, kad me pitaju za neku preporuku, moji ljudi, porodice, rodbina, školski drugari, ja znam da oni mene gledaju kao ekonomistu i ne mogu ja sad pred njima da izigravam neko koji priča o zdravlju. Jel tako? Ja lepo kažem, joj, mislim, ne, sigurna sam da imamo iskustva sa tim tegobama. Ajde, molim te, sad ću da nazovem doktorku i da ti dam odgovor.
I onda im dam odgovor posle, ako znam, ako sam sigurna. Naravno da ne nazovem, nego kažem, evo, doktorka je rekla to i to. Ili ne mora doktorka, zašto doktorka? Sponzora. On ima više iskustva. Da, imamo iskustva, treba, preporuka je ta i ta. Treće lice. Znači, nemojte uvek, ljude ne vole prepametne ljude, ljude vole iskrene ljude. Kad niste sigurni, budite iskreni i tražite pomoć. Tako da, osnovna, znači pravila, nisu to pravila, nego su preporuke, moje preporuke, su ono što je mrežni marketing, nema, sad ne kažu sponsor, nego kažu mentor. Mentor je nešto drugo, ali nema veze. Može da se kaže bilo kako. Moja preporuka je da društvene mreže, veštačka inteligencija učite, jer će vam to trebati ne samo za forever, nego i za život, jer se sve menja. Međutim, osnove mrežnog marketinga, držite se ko pijan plotu. Znači, još jedno, to nije definicija, to sam ja razumela odmah. Znači, pravimo mrežu potrošača, pravimo mrežu saradnika. Nekada je to bilo malo teže odraditi, jer mi nismo imali predstavništvo ovde, pa smo donosili robu iz Mađarske, pa smo, dok su bili sankcije, otvorili su Bijeljinu, pa iz Bosne. I naravno, ja kupim proizvode, pa odnesem, pa tek posle odrađujem bodove, to je nešto drugo. Sada koristite novu platformu. To je blagodet je ova nova platforma, blagodete. Pošalješ korpu, on ispuni. Ja čak i ne šaljem korpu. Ja ispričam mu sve i mogu da mu naručim, ali na njegovo ime, uključim ga na njegovo ime. Službeno DHL, odnosno Aks mu odnese robu, dobije fakturu, dobije sve, ispoštovan i onda u tom trenutku ovo deluje ozbiljan posao. Ne kad ja iz auta na 40 stepeni vadim aloju, dezodorans, kremice i delim. Da, odnesem ja mojim potrošačima ovde u Novom Sadu. Ali zašto bi ja slala za Kruševac, zašto bi ja slala za Negodinu pošte, zašto bi negde slala kad postoji taj shop? Novi, koji hoćete, evo, krenuli ste i ja imam dosta novih i sad ima rođaka u Kragujevcu, živi u Novom Sadu i kaže, joj, pa rođak mi je, ili poznani, kako ja sad da mu prodam po prodajnoj ceni, kako da mu kažem, uvek će me pitati moja cena. Ne treba ništa da mu kažeš. Ej, super, naručit ću ti. Nema za uključenje, hoće samo jedan dezodorans, hoće jednu pastu ili hoće samo first, samo jedan gel. Nema za uključenje, nije razumio da može da se učlani kao potrošač. Lepo preko novog programa poručite mu, on će dobiti, vi ćete dobiti kroz bonus, znači tu zaradu. Ali on će dobiti uz proizvod fakturu. On će dobiti službeno zapakovano proizvod. Znate li koliko to znači? Niste vi preprodavci. Vi ste ljudi koji ste uključili, koji ste posredovali da on dobije proizvoda. Znači, koristite ovo. Drugo, međunarodno sponzorisanje je toliko jednostavno sada. Znači, nova platforma je fenomenalna. Siniša je pričao o tome, tako da ja neću ponavljati. Da, kod nas smo mi ukinuli, s jedne strane mi je bilo žao, s druge strane mi je jako drago što smo ukinuli ono da možemo da dajemo popusta. Znate, jer onda je bilo obesmišljeno uključivati nekoga bez paketa. Znači, zašto bi se neko uključivao sa 5% kad može sa 15% dobije? I to je super, nema više, ukinuli su. Međutim, to možemo da koristimo u zemljama gdje ima. Evo, Makedonija ima mogućnost za popust. To ne bi dala reklamu Makedoniji. I ponudila 15% popusta. Link sa 15% popusta. Možete da uključujete svugde bez ikakvih problema. Znači, koristite ovu platformu. Uključujte potrošača.
uključujte, pravite mrežu saradnika. Ne može meni saradnik koji je 10 godina u programu da kaže ja ne znam kako drugi napreduju, ja želim da napredujem, ali nikako da mi krene. A ja kad pogledam, za 10 godina ima samo 2 asistent supervizora. 2 asistent supervizora. Pa 100 puta kažem, dođi na Zoomovima, dovedi ljude na Zoomovima, ajde da napravimo prezentacije, ajde da pričam. Ja to sve znam. Znam da pričam. Pa ako znaš da pričaš 10 godina, gde su tvoji saradnici? Ljudi, pogledajte sebe, napravite analizu. Znate li kako sam ja pravila analiza? Bez veštačke inteligencije, bez društvenih mreža. Običan papir i olovka. Pišem. Uključila sam ovo. Ovaj mi toliko bodova, ovaj toliko bodova, ovaj toliko bodova. Treba mi da postanem supervizor još toliko ljudi da uključim, koji će da naprave po minimum 0,300 boda. Nikad ne računam po 2 boda. Desi se, ako mi treba 3 boda, 10 ljudi da treba da uključam, ako mi fali od mrežice koja mi pravi sa mojih 4, znači koja mi pravi tih 7 boda, ako mi treba još 3 boda, to je 10 sa 0,300. Ja krećem da radim i da razgovaram sa masu ljudi, sa 20, 30, 50, da bi našla 10. Možda će prvek 2 da kupe star paketa i napravit će 4 boda umesto ta 3. I ja sam supervizor već. Međutim, ja nastavljam ono što sam stavila na papir, što sam isplanirala. Tako se to radi. Znači, ne, ja ću da objavim, ja sam izvrsna, ja ću da snimim, ja ću da pokazujem, prodaću povremeno preko društvenih mreža, a ne napredujem. Pa ne napreduješ. Ovo nije posao zato što ću ja danas mišljati šta ću da objavim i objaviti jednu sličicu, jedan video. Ovo je posao koji morate da radite. Svaki dan. Sat vremena, 2 sata, ali neka bude kako treba. Ne samo objavljivanje. Objavljivanje je alat. Objavljivanje na društvenim mrežama je isto kao da pravite spisak poznanika. Isto kao da ste napravili spisak poznanika, ja imam spisak poznanika, a niko neće se uključi. Pa neće ako ih ne obavestite. Neće ako ne pričate sa njima. Neće ako ne popijete kafu. Neće ako se ne mrdnete od kuće. Neće. Neće ako se družite svaki dan, a sramota vas je da kažete čime se bavite. Pa kako da mu kažem? Pa mislit će da hoću na njega da zaradim. Pa i hoću da zaradim. I hoću. Ja ovo radim. I kad nešto radim, ja hoću da zaradim. Ali razlika od tome, od neke druge konvencionalne poslove, je u tome što ja hoću da zaradim zato što ću mu pomoći da i on zaradi. Koliko god on više zaradio, zaradit ću i ja. To je ono. Hajde da pomognem tebi da bi pomogla sebi. Budete iskreni i krenite s time. Priznajte koliko radite. Ja sam 100 puta i meni stagnira nekad posao i ja se izgubim. 28 godina je to, ljudi. I meni više prija da bi svaki dan sad preko leta dolaze deci i kupaju se u bazenu i ja sam kao, nemam vremena i umorna sam, ali kad se trgnem i kad dođe pri kraju meseca i vidim, aha, nešto ne stoje bodovi kako treba, onda petardu pa napišem sebi plan, znate kako sve može da se usaglasi i da se odradi. Onda posao ide. Onda posao ide. A ne zato što sam danas objavila nešto i očekujem bum, ne zato što sam platila reklamu, pa očekujem da ću ne znam šta zaraditi, nego zato što sam napravila sebi cilj, napravila plan. Ako ne znam sama, idem sa sponzorom, ja znam, naravno, posle tolike godine i posle toliko planova, ali vi ako ne znate, svaki sponzor će sa vama napraviti plan i reći vam šta treba da radite, ali se držite plana. I nemojte, može da vam se desi, odete sa sponzorom, budete sa njim sat, 2, napravite plan, objasni vam sve znate sada po vremenima, po danima šta treba da radite,
detaljno ste ga razradili da bi dobili onoliko bodova koliko vam treba za sledeće napredovanje. Vi ste zadovoljni, sponsor je zadovoljan, vi odete kući, prvi vas odbije i vi taj plan stavite dole u nekoj ladici ili ga zaboravite. Može to da se desi u životu, iskrsnu neke stvari koje bukvalno vas poremete. Dešava se, ali vrlo retko. Ali ako vi svaki drugi mesec tražite od sponzora da revidirate taj plan, tražite 2 sata vremena, tražite svega toga i uvek se ne držite planu, ne možete da napredujete. Ne možete. Ja razumem da ljudi odbijaju. I mene odbijaju, šta vi mislite? Ja se stalno smijem, znate kako? Ja uđem u autobus, a onda pola iz autobusa će, jao, vidi Sonja Aloja, vidi Sonja Aloja, može meni jedan farsel, može meni jedan dezodorans. Ali kad se probudim, uvek sam oznojana. I ništa više. To je samo san. Naručivat će ako ja komuniciram sa njim, ako ja radim. I sad za kraj, pošto je vreme ističe, samo ću da kažem ovako, da sumiram to što sam htela sa ovim predavanjem. Znači, pomognite onom ispod da bi vi napredovali. Ajde da pomognem tebi da bi pomogla sebi. Držite se toga. Koristite proizvode i ono što koristite o njemu pričate. Sve ostalo će doći na red kada vam postave pitanja. Zovite treću osobu. Bez razlike što znate preporuku, treća osoba, vaš sponsor, igra veliku ulogu. On je taj koji će vam pomoći. Uključujte svakog potrošača, jer naš posao su, još jednom ću da pomenem, 2 zadatka. Uključite potrošača, registrujte ih da sami kupuju i pravite mrežu korisnika. Zato se zovemo mrežni marketing. Ja toliko nadam se da sam vam malo nešto približila, ali to su osnove našeg posla i ništa više. Sve drugo je filozofija. Hvala ti, Sonja, fantastično je bilo što si dala osnovne instrukcije, smernice. Ko bude slušao to što si rekla i pratio, sasvim sigurno će ti se makar približiti, jer si ti jedna od najuspešnijih u Srbiji, a čuli smo na početku priče kako si počela. Tako da svima želim bar sličan takav uspeh. Znači, I ja papir, isto. olovka, ako smo dobro počeli, jel da? I telefon u ruke i molim lepo. To je to. Nigde nema mrežni marketing, posebno naš mrežni marketing je vrlo jednostavan. Najjednostavniji. Čak i osoba sa 2 razreda škole može da ga razume. Onaj koji je naučio da sabire i da oduzima može da ga razume. Ali to što je jednostavno nije lako. Mora se da se radi. Eto, toliko od mene. Hvala vam puno. Hvala i tebi još jedan put. Pozdravljam sve prisutne. Vidimo se sledeći utorak. Hvala lepo. Vidimo se. Laku noć. Doviđenja. Laku noć.